Pevač Milan Stanković je našao novu devojku sa kojom je više od 2 meseca u vezi. Milan Stanković se poslednjih godina povukao iz javnosti i posvetio veri, pa tako redovno posećuje manastire kako u Srbiji, tako i van granica naše zemlje. Pošto živi potpuno drugačijim životom, Stanković se ne pojavljuje u javnosti, nije aktivan na mrežama, pa se o njegovom životu malo toga zna. Kako mediji saznaju, pevač je uplovio u emotivnu romansu sa atraktivnom brinetom, koja se u potpunosti prilagodila njegovom stilu života i sa kojom ozbiljno planira da gradi budućnost. Milan se baš zaljubio, presrećan jer je našao devojku koja ga u potpunosti razume. Čim su se upoznali, kliknuli su na prvu i odlično se slažu. Njoj ne smeta što Stanković redovno posećuje svetinje, a uskoro planira i ona da krene sa njim na putovanja. Ne bi voljela da javno sazna za nju jer devojka vodi miran život. Za sada je sve super među njima, a uskoro će početi da žive zajedno, rekao je izvor blizak Stankoviću. Iako je Milan Stanković ostao u dobrim odnosima sa Radom Manojlović nakon raskida, pevačica je otkrila da joj još nije priznao da ima novu partnerku, a rekli bismo i da je pevačica ostala zatečena. Ne znam ništa o tome, nije mi rekao da ima devojku, rekla je Rada kratko. Nameće se pitanje zbog čega Milan krije vezu čak i od Rade, koja mu je podrška tokom čitave medijske ilegale koja traje već nekoliko godina unazad.